Dobar dan svima. Dobrodošli u novi video posle malo dužeg vremena. Kao što znate, izašao je novi priručnik za polaganje maturskog ispita za obrazovni profil ekonomski tehničar i u ovom videu ćemo se potruditi da objasnimo nova pitanja koja su dodata ovim priručnikom. Njih je oko 21 pitanje, čini mi se, i potrudit ću se da ih uradim na što jednostavniji i razumljivi način kako bi mogli da savladate i kako bi to na neki način vama olakšalo pripremu maturskog ispita. Pa možemo da krenemo. Ja ovde imam izdvojena ta nova pitanja, pa ćemo raditi samo ta pitanja, a ostala pitanja su u playlisti maturski ispit na ovom kanalu. Možemo da krenemo. Jedno novo pitanje koje se javlja jeste 224. I ono kaže da treba dopuniti tabelu o vrstama i načinima evidencije robe. I sa leve strane data je vrsta, odnosno oblik evidencije, a sa desne strane način evidencije. I možemo razlikovati tri osnovne vrste evidencije, to su magacinska evidencija, robno knjigovodstvo ili robna evidencija i finansijsko knjigovodstvo. I možemo da pratimo evidenciju po vrsti, količini, ceni i vrednosti. Pa hajmo da vidimo kako, šta nam ovde nedostaje. Magacinska evidencija prati se na dva načina, odnosno po vrsti i po količini. Znači, treba da dodamo po vrsti i količini. Znači, to je jedna evidencija gde je naveden naziv robe, odnosno vrsta robe i prati se ulaz, izlaz i stanje robe. Samo koliko je to količinski. Drugi podatak koji nam nedostaje, a kaže da je reč o evidenciji po vrsti, količini, ceni i vrednosti, jeste robno knjigovodstvo. Znači imamo robnu evidenciju, odnosno robno knjigovodstvo. I tu pratimo robu po tome što imamo posebnu karticu gde je navedena i vrsta robe i količina, cena i vrednost te robe, odnosno ulaz, izlaz i stanje. Cena duguje, potražuje saldo. I finansijsko knjigovodstvo prati evidenciju robe samo po vrednosti. Znači, to nam je ono u knjiženje kroz dnevnik gde vidimo stanje po vrednosti. Možemo dalje. Naredno pitanje kaže, vezano je za trošenje materijala i kaže da je po trebovanju broj 12 od 25. maja ove godine izdato u proizvodnju 80 litara ulja Dijamant. Evidentiraj na materijalnoj kartici ulja trošenje primenom metode prosečne cene uz prikazan postupak rada. Ovde možemo da primetimo da nam nije odvoljeno ono polje za postupak rada. Ja ću to negde dopisati kako bi bio potpun zadatak. Znači, ovde imamo ovu materijalnu karticu i vidimo da je reč o ulju Dijamant sa određenom šifrom, jedinicom mere i imamo praćenje, znači po količini, ulaz, izlaz, stanje, zatim imamo cenu i duguje, potražuje i saldo. Pa hajmo da dopunimo podatak koji nedostaje. Znači imamo trebovanje broj 12 od 25. maja, znači imamo datum 25.5. U temeljnici pišemo dokument na osnovu koga je nastala ova promena, a to je u ovom slučaju trebovanje broj 12. Znači trebovanje 12. I kaže da je izdato u proizvodnju 80 litara ulja Dijamant. Kada imamo izdavanje,
materijala iz skladišta, idemo na strani izlaz, 80 litara. U koloni stanje količina se smanjila za 80 litara, pa je sada na stanju 15 litara ulja Dijamant. I sada treba da vidimo koliko iznosi ova cena. A kaže da je potrebno trošenje materijala obračunati pomoću metode prosečne cene i da se podsjetimo kako beše obračun uz pomoć prosečne cene. Vrednost zaliha materijala delimo sa količinom materijala na zalihama. Pa nam je ovde vrednost 14.725 delimo sa 95 litara. Znači, evo ja ću ovde da zapišem 14.725 dinara delimo sa 95 litara, znači dinara kroz litara i dobijamo da je prosečna cena 155 dinara. 155 dinara. Ajmo da popunimo i preostale kolone. Imamo zatim da vidimo koliko iznosi vrednost ovog materijala, kako dolazimo do vrednosti materijala, da li dugo ili potražuje, pa reč je o trošenju materijala, trošenje ide na strani potražuje i dolazimo do ovog iznosa tako što 80 litara množimo sa 155 dinara po litru i to je 12.400 dinara. I sada je potrebno da vidimo koliko vrednost zaliha materijala iznosi po izvršenom trebovanju. To je 2325. Znači do ovog iznosa dolazimo tako što 14.725 od tog iznosa oduzmemo 12.400 dinara i na zalihama imamo materijala, odnosno ulja Dijamant u vrednosti od 2.325 dinara. I to bi bilo to za ovo pitanje. Naredno pitanje koje je novo u priručniku jeste vezano za nivelaciju cena robe, pa kaže da u privrednom društvu Čokolend Paraćin zbog promene cena na tržištu 16.5. odnosno maja doneta je odluka o povećanju prodajne cene čokolade najlepše želje 200 grama sa 240 na 250 dinara po komadu. Stanje po popisu u magacinu veleprodaje je 40 komada čokolade. Izvršiti potrebna knjiženja na analitičkoj robnoj kartici. I ovde imamo jednu, znači tu robnu karticu čokolade najlepše želje, gde smo imali jednu prijemnicu, jednu otpremnicu i sada treba da izvršimo nivelaciju cena. Ono što je bitno jeste napomenuti da pre nivelacije cena obavezno se radi popis, odnosno da se vidi koliko je robe na zalihama i mi moramo da proknjižimo najpre popis, a onda i nivelaciju cena. Pa je tog dana, 16. maja ove godine, sproveden popis i ustanovljen je, manjak robe, stvarno stanje je 40 komada, a knjigovodstveno je 45. Znači imamo 5 komada manje čokolade utvrđene po popisu. I ovde bi trebali da napišemo, znači, komisijski zapisnik, znači komisijski zapisnik o manjku i potrebno je da smanjimo količinu čokolada za 5 komada, znači smanjenje ide na strani potražuje. Novo stanje količinski je 40 komada, cena je 240 dinara. Do vrednosti dolazimo tako što 5 komada množimo sa 240 dinara po komadu i to je 1200 dinara. I sada je novo stanje, nova vrednost zaliha ove robe 10.800 minus 1.200 dinara, to je 9.600. Znači ovde
postupak nije završen. Mi smo ovde sada sproveli evidenciju manjka, a sada je potrebno da izvršimo i nivelaciju cena, odnosno da izvršimo povećanje prodajne cene čokolade sa 240 na 250 dinara. Pa unosimo dalje, 16. maja je takođe izvršena ta nivelacija i u opisu bi moglo da stoji, znači, nivelacija. Ovde nam nije dato koja je to nivelacija po redu, odnosno broj dokumenta, da bismo kasnije kada se vraćamo mogli da znamo za koji dokument se vezuje, ali znači u temeljnici bi trebalo da stoji, znači, nivelacija. I da vidimo količina, ovde nemamo, znači, ni ulaz ni izlaz, već samo prepisujemo stanje. Rekao smo da je ustanovljeno popisom 40 komada čokolade, da je nova cena 250 dinara, da je povećanje iznosi 400 dinara. Kako smo došli do ovih 400 dinara? Pa imamo, evo ovde ću zapisati, znači imamo 40 komada čokolade, znači puta razlika između stare i nove cene. Znači 250 minus 240, odnosno razlika između nove i stare cene je 10 dinara puta 40 čokoladi, znači ukupno je 400 dinara i sada je potrebno da povećamo vrednost zaliha za 400 dinara, pa je to ukupno 10.000 dinara. Znači sada naša roba vredi 10.000 dinara. To je to što se tiče ovog dela, a sada ćemo preći na nova pitanja. I ta nova pitanja javljaju se od 236. pa sve do kraja. 236. pitanje kaže da je privredno društvo Voćar obavlja promet voća i na analitičkom računu robe jabuke Granny Smith evidencija po nabavnoj ceni je sledeća. I tu imamo neku evidenciju i sada kaže da je prodato 4000 kg jabuka sorte Granny Smith. Izračunati pomoću metode prosečne cene nabavnu vrednost prodate robe uz prikaz postupka rada. Kako dolazimo do nabavne vrednosti prodate robe? Tako što ćemo izračunati koliko smo prodali robe i po kojoj ceni. Ovde kaže da se primenjuje metoda prosečne cene i ona se zasniva na tome što se vrednost zaliha robe deli sa količinom, odnosno koliko je zaliha robe ostalo i na taj način utvrđujemo cenu. Pa nama je vrednost zaliha robe 351.000 dinara, a na zalihama imamo 4.500 kilograma. Da vidimo koliko iznosi prosečna cena, znači 351.000 se deli sa 4.500 kilograma, znači 351.000 dinara kroz kilograme i to je 78 dinara po kilogramu. Sada treba da vidimo koliko iznosi vrednost prodate robe. Znači mi smo prodali 4000 kilograma, znači 4000 kilograma puta 78 dinara po kilogramu i to je 312.000 dinara. Znači, nabavna vrednost prodate robe za jabuke sorte Granny Smith je 312.000 dinara. To bi bilo to što se tiče tog zadatka, odnosno pitanja. Naredno pitanje kaže: po fakturi 28
kupljeno je robe i to 500 komada, registratora u iznosu od 200.000 dinara bez PDV-a, a PDV se obračunava po opštoj stopi. Prevoz po fakturi 63 iznosi 6.000 dinara sa obračunatim PDV-om po opštoj stopi. Izračunati nabavnu cenu za jedan registrator i prikazati postupak rada. Znači, ovde bismo mogli da napravimo neku kraću kalkulaciju, nešto da skiciramo, pa ćemo, znači, napisati ovako, pod brojem 1 je fakturna vrednost, pa imamo, znači, za 500 komada i za jedan komad, s obzirom da se nama traži nabavna cena po komadu. I nama fakturna vrednost kaže da je kupljeno 500 komada, odnosno da je to 200.000 dinara, znači fakturna vrednost je 200.000 dinara za 500 komada. Kako doći do koliko je fakturna vrednost za jedan komad? Pa 200.000 dinara podelit ćemo sa 500 i dobiti da je po komadu 400 dinara fakturna vrednost. Zatim imamo zavisne troškove nabavke i oni iznose 6.000 dinara sa obračunatim PDV-om, znači rekao smo 6.000 puta 20 kroz 120. Ovde je sadržan PDV, potrebno je da izvučemo PDV iz ovog iznosa. PDV je 1.000 dinara, pa je 6.000 minus 1.000 dinara, 5.000 dinara iznos bez PDV-a, odnosno toliko je faktura za prevoz, ali za 500 komada, kada 5.000 podelimo sa 500, dobijamo 10 dinara po komadu. I treći element je nabavna vrednost ove robe. Za 500 komada je 205.000 dinara. Kada podelimo 205.000 dinara na 500, dobit ćemo 410 dinara po komadu. Znači, nabavna cena registratora po komadu je 410 dinara. Ajmo dalje. Jedan zadatak kaže da je stanje na kontima glavne knjige sledeće. Znači, ovde se radi o evidenciji robe na veliko, odnosno po PV1, odnosno prodajnoj ceni, odnosno vrednosti bez PDV-a, i potrebno je na osnovu analize stanja na datim kontima zaokružiti tačne iskaze. I treba da utvrdimo koliko iznosi nabavna vrednost prodate robe, koliko je ostvarena razlika u ceni i koliko iznosi vrednost zaliha robe. Pa ajmo sada jedno po jedno da rešavamo. Kako računamo ostvarenu razliku u ceni? Postoje one više metoda za računanje. Imamo, znači, metodu, direktnu metodu, procenat realizacije i slično. Primenit ćemo, recimo, metodu procenta realizacije tako što ćemo videti koliko iznosi procenat prodate robe. Kako računamo to? Pa vrednost prodate robe vidimo da je na strani potražuje ovog konta 98.550. Delimo sa vrednosti zaliha materijala. Na zalihama imamo 365.000 dinara robe u vrednosti toj i puta 100. Da vidimo koliki je procenat. To je 27%. Znači, mi smo od ukupne vrednosti robe prodali 27%. Sada je potrebno videti, pretpostavlja se ovde da je greška, da fali još jedna nula, da je 37.000 dinara ovaj poslednja vrednost na ukalkulisanoj razlici u ceni i sada je potrebno na, znači, saldu, odnosno zbir ovog prometa, treba primeniti 27% i na taj način utvrditi ostvarenu razliku u ceni. Znači, kada sve to saberemo, to je 60.000 dinara. Pomnožimo sa 27, podelimo sa 100, odnosno primenimo 27% i to je 16.200. Znači, ostvarena razlika u ceni je 16.200 dinara.
I sada ćemo ovde tražiti da li postoji takav iskaz, pa postoji, evo ga pod rednim brojem 3. Ostvarena razlika u ceni iznosi 16.200 dinara. Hajmo da vidimo koliko iznosi vrednost robe. Znači, do vrednosti robe na osnovu analize na datim kontima, ovde na strani dugo imamo 365.000 minus 98.550, znači 365.000 dinara minus 98.550 i to je 266.450 dinara. Znači, toliko vredi naša roba, imamo stanje na kontima i vidimo da sada naša roba vredi 266.450 dinara. I da vidimo kako dolazimo do nabavne vrednosti prodate robe. Nabavna vrednost prodate robe pokazuje koliki je trošak preduzeće imalo prilikom prodaje robe i ono je najpre iskazalo taj trošak u vrednosti od 98.550 dinara, ali sada je potrebno da taj trošak umanjimo za ostvarenu razliku u ceni. Znači 98.550 dinara minus 16.200. Znači, ostvarena razlika u ceni je potencijalni prihod koji je ostvaren od prodaje robe i to je 82.350 dinara. Znači, imamo li takav iskaz? Pa evo ga, pod brojem 1, nabavna vrednost prodate robe, znači to je NVPR, 82.350 dinara. Prema tome, tačni iskazi su pod rednim brojevima 1, 3 i 5. Ovde je prikazan postupak, znači ovde je vrednost zaliha robe. Prvo smo utvrdili koliko je ostvarena razlika u ceni, zatim koliko je vrednost robe i kolika je nabavna vrednost prodate robe. Znači ono što treba paziti jeste da ne kažemo da je nabavna vrednost prodate robe 98.550, već treba taj iznos da umanjimo za ostvarenu razliku u ceni i razlika između toga jeste nabavna vrednost prodate robe. Pa hajmo dalje. Privredno društvo Nektar po fakturi broj 480 prodalo 4.250 litara soka po prodajnoj ceni od 140 dinara po litru soka bez poreza na dodatu vrednost. Porez na dodatu vrednost se obračunava po opštoj stopi. Kupcu je odmah odobren količinski rabat od 5%. Izračunati iznos rabata i prodajne fakture. Prikazati obračun. Znači, ovde se radi o tome da smo prodali robu uz popust koji se zove količinski rabat i sada potrebno je da znamo da popusti koji su poznati u momentu prodaje umanjuju vrednost fakture, pa ćemo sada to prikazati kako treba uraditi. Znači, prodato je 4.250 litara soka po 140 dinara, i to je 595.000 dinara. Znači, to je onaj iznos bez PDV. Na ovaj iznos potrebno je primeniti 5% rabata, znači puta 5%, i to je 29.750. Znači, naš rabat iznosi 29.750. Da vidimo na koliko glasi faktura. Kako ćemo doći do iznosa fakture? Pa tako što ćemo ovaj prvobitni iznos od 595.000 dinara umanjiti za iznos rabata 29.750 i na to primeniti 20% PDV-a ili skraćeno puta 1,2 i to je 678.300 dinara. Znači, iznos rabata je 29.750 dinara, a iznos prodajne fakture kaže da je preduzeće u sistemu PDV-a, da treba da zaračuna PDV
i iznos fakture je 678.300. U suprotnom primećujemo da kada ne bismo imali rabat, PDV bi premenjivali na 595.000 dinara, a ovde primenjujemo na manji iznos za 29.750. Možemo dalje. Stanje na kontima glavne knjige Privrednog društva Alfa, d.o.o. Beograd i Privrednog društva Beta, d.o.o. Novi Sad je sledeće. Imamo, znači, robu i ukalkulisanu razliku u ceni i kaže da je potrebno utvrditi koje privredno društvo ima veću ostvarenu razliku u ceni i za koliko, prikazati postupak rada. Pa hajmo to da prikažemo i da vidimo koje preduzeće ima veću razliku, ostvarenu razliku u ceni. Znači imamo preduzeće Alfa najpre da izračunamo koliko je, znači možemo da primenimo i onu direktnu metodu ili metodu procenta realizacije da vidimo koliki je procenat prodate robe. Ja ću u primjerima nadalje primenjivati procenat prodate robe, ali se isti iznos dobije ukoliko se primeni direktna metoda. Znači, mi smo prodali, preduzeće Alfa je prodalo robu u vrednosti od 140.000 dinara, znači rekao smo 140.000 dinara, delimo sa vrednost zaliha robe, znači zbir strane duguje je 700.000 dinara. Znači 140.000 na 700.000 dinara puta 100 i to je 20%. Znači preduzeće Alfa je prodalo robu 20%. I kako sada treba da utvrdimo ostvarenu razliku u ceni, pa gledat ćemo promet strane potražuje, odnosno sabrati i oduzeti, vidimo crveni storno, da je vršena neka korekcija. Ovde je verovatno greška, moglo je da stoji ili minus 6.000 ili samo uokvireni iznos, tako da je znači minus ispred suvišan i kod jednog i kod drugog preduzeća. I sada ćemo videti, znači 40.000 i 54, to su 94, 32.000 minus 6.000, to je 120.000 dinara. Znači na 120.000 dinara primenit ćemo 20%, to je 24.000 dinara. Znači, ostvarena razlika u ceni preduzeća Alfa iz Beograda je 24.000 dinara. Ajmo da vidimo kako je poslovalo preduzeće Beta. Ono je prodalo robu u vrednosti od 207.000 dinara, znači imamo 207.000 dinara, stavljamo u odnos sa prometom, zbirom prometa strane duguje, to je 828.000, znači 828.000 množimo sa 100 i dobijamo 25%. Znači preduzeće Beta je prodalo robu 25%. I sada je i ovde potrebno videti, znači potražni promet na računu ukalkulisana razlika u ceni, sabrati oduzeti iznose i to je 142.000 dinara. Množimo sa 25, delimo sa 100, znači 25%, to je 35.500. Znači, preduzeće Beta ostvarilo je razliku u ceni ovom prodajom u vrednosti od 35.500 dinara. I znamo da se ostvarena razlika u ceni knjiži na strani duguje konta, ukalkulisana razlika u ceni, možemo to zapisati, znači ovde bi bilo na strani duguje 24.000 dinara i u preduzeću Alfa i u preduzeću Beta na strani duguje ide 35.500 dinara. Od nas se to ne traži, ali čisto podsećanja radi. Znači, kaže, privredno društvo ima veću ostvarenu razliku u ceni za toliko dinara. Vidimo da je preduzeće Beta ostvarilo veću razliku u ceni za 11.500 dinara. Znači ova razlika između 35.500 i 24.000 dinara. Znači, privredno društvo Beta
ima veću ostvarenu razliku u ceni za 11.500 dinara. I možemo dalje. Ajmo dalje. Stanje na kontima glavne knjige je sledeće. Znači imamo materijal, odstupanje od planske cene materijala i troškove materijala. Vidimo da se radi o trošenju materijala i kaže na osnovu analize stanja na datim kontima zaokružiti tačne iskaze. Znači potrebno je utvrditi srazmerni deo odstupanja za utrošeni materijal, vrednost zaliha materijala i koliko iznosi stvarni trošak materijala. Pa hajmo da vidimo najpre koliko iznosi srazmerni deo odstupanja, da vidimo kako računamo to. Imamo onu formulu O puta U kroz M, znači saldo računa odstupanje puta vrednost utrošenog materijala kroz vrednost zaliha materijala. Znači, saldo računa odstupanje je 5.000 minus 2.000, to je 3.000 dinara, puta utrošeno je 60.000 dinara, kako znamo, pa smanjenje idu na strani potražuje aktivnih računa, znači imamo 60 i M vrednost zaliha materijala je 225.000 dinara. I to je 800 dinara. Znači, to je srazmerni deo odstupanja od planske cene materijala. Da vidimo da li je odstupanje prekoračenje ili sniženje. Idemo na manjoj strani knjiženje, znači ovde bismo proknjižili 800 dinara, ovo je znači srazmerni deo sniženja. Znači vidimo da je višak na strani potražuje, a mi knjižimo na manjoj strani 800 dinara, srazmerni deo sniženja i kako smo proknjižili na strani duguje odstupanje 800 dinara, na strani potražuje ili duguje storno troškovi materijala ide 800 dinara. I vidimo da je srazmerni deo odstupanja za utrošeni materijal 800 dinara. Da li imamo takav iskaz? Pa evo ga, to je prvo. Znači, srazmerni deo odstupanja za utrošeni materijal je 800 dinara. Sada je potrebno da vidimo koliko iznosi vrednost zaliha materijala. Pa imamo 225.000 minus 60.000, to je 165.000 dinara. Evo ga, peti iskaz. I da vidimo koliko iznosi stvarni trošak materijala. Znači, stvarni trošak materijala dolazimo na taj način što ćemo posmatrati konto 511 i videti 60.000 minus 800 dinara, 59.200. Znači 60.000 minus 800 dinara, to je 59.200 dinara. Znači stvarni trošak, da li imamo takav iskaz, pa evo ga pod rednim brojem 3. Stvarni trošak materijala iznosi 59.200 dinara. Ako bismo iznos proknjižili na strani duguje konta troškovi materijala, onda bismo uvećali ovaj planski trošak. Znači, nama je planski trošak u ovom slučaju bio 60.000 dinara i plus minus odstupanje dobijamo stvarni trošak materijala. Možemo dalje. Stanje na analitičkom kontu materijala je sledeće. Imamo neku žicu od 1,8 mm i kaže da je po trebovanju izdato u proizvodnju 550 metara žice. Obračunati trošak materijala po metodu prosečne nabavne cene i po FIFO metodu i odrediti primjenom kog metoda trošak materijala ima veći uticaj na ukupne troškove. Prikazati postupak rada. Da se podsjetimo kako beše FIFO metoda, šta beše FIFO, a šta beše prosečna cena, već smo je primenjivali. Znači, metoda prosečne cene zasniva se na tome da se do te prosečne cene dolazi tako što se vrednost zaliha deli sa količinom zaliha, a FIFO metoda first in, first out, prva ulazna je prva izlazna. Pa hajmo najpre
da izračunamo prosečnu nabavnu cenu. Znači, prosečna nabavna cena, rekao smo, vrednost zaliha materijala, znači sav ovaj zbir je 120.000 dinara, a količina 300, 200, 500, 640 metara. Znači, prosečna nabavna cena je 120.000, delimo sa 640 dinara i to je 187,50 dinara. Da vidimo koliko iznosi taj trošak, kako dolazimo do njega, pa kaže da je izdato u proizvodnju 550 metara. Znači 550 metara puta 187,50 dinara po metru i to je 103.125 dinara. A da vidimo kako beše FIFO metoda. FIFO metoda troši se onim redosledom kojim je materijal nabavljen. Kaže 550. Uzet ćemo ovih 200 metara, znači 200 metara puta 190 dinara, to je 38.000 dinara. Pa ćemo uzeti ovih 300 metara puta 180 dinara, to je 54.000 dinara i imamo 300 i 200, to je 500 metra, fali nam još 50 metra. Od ove poslednje nabavljene količine uzet ćemo još 50 metara, po kojoj ceni? Pa po toj ceni po 200 dinara. I to je 10.000 dinara. Znači, potrošili smo ovaj materijal, potrošili smo ovaj i od ovog uzeli 50 metara. I ovaj zbir ovde iznosi, znači 38.000, 54.000, 10.000 dinara, to je znači 102.000 dinara. Znači FIFO, znači 38.000, 54 i 10. I to je 102.000. Kaže, trošak materijala po metodu prosečne cene iznosi 103.125 dinara, a trošak materijala po FIFO metodu iznosi 102.000 dinara. Veći uticaj na ukupne troškove ima trošak materijala obračunat po metodu prosečne nabavne cene. Metodu prosečne nabavne cene. Znači, primećujemo gde je veći trošak, pa veći je trošak kad smo primenili prosečnu nabavnu cenu. Razlika je nekih 1.125 dinara. Znači, veći je trošak kada koristimo prosečnu nabavnu cenu. Možemo dalje. Ajmo da vidimo. Potrebno je sastaviti kalkulaciju, kao što vidimo. Kaže, privredno društvo Gama Niš koje je u sistemu PDV-a primilo je račun broj 25 za kupljeni materijal na 419.100 dinara sa obračunatim PDV-om po posebnoj stopi. Račun broj 12 za prevoz glasi na 16.800 dinara sa obračunatim PDV-om po opštoj stopi. Utovar i istovar plaćen u gotovo u iznosu 3.000 dinara. Planska nabavna vrednost materijala je 400.000 dinara. Materijal je primljen u magacin po prijemnici broj 22. Sastaviti kalkulaciju za nabavljeni materijal. Da se podsjetimo sastavljanja kalkulacije. Znači, redni broj u kalkulaciji je fakturna vrednost. Kako dolazimo do fakturne vrednosti? Tako što ćemo iznos faktura umanjiti za iznos PDV-a. Potrebno je da vidimo PDV koliko iznosi, pa imamo znači 419.100 množimo sa, kaže, po posebnoj stopi, znači 10 kroz, kaže da je faktura sa obračunatim PDV-om, delimo sa 110 i to je 38.100 dinara. Kada 419.100 oduzmemo znači od 419.100 oduzmemo 38.100, to je 381.000.
Redni broj 2. Imamo zavisni troškovi nabavke. Imamo dva. Jedan je prevoz, drugi je utovar i istovar. Znači, prevoz kaže da je stigla faktura 16.800 sa PDV-om po opštoj stopi. Znači, 16.800 puta 20, ponovo idemo sa 120, ne sa 100. PDV je sadržan u ovom iznosu, da izvučemo PDV, to je 2.800 dinara. Kada od 16.800 oduzmemo 2.800, to je 14.000 dinara. Znači, prevoz bez PDV-a je 14.000 dinara. Imamo naredni zavisni trošak nabavke, znači ZTN. ZTN je utovar i istovar. $3.000. Znači, ovde nemamo ni PDV sa PDV-om, ni bez PDV-a, znači to je 3.000 dinara. Pod rednim brojem 3 imamo stvarnu nabavnu vrednost materijala. Kako dolazimo do te stvarne nabavne vrednosti? Tako što fakturno uvećamo za zavisne troškove. I ona iznosi 398.000 dinara. Naredni element je planska nabavna vrednost. Kaže da smo plansku nabavnu vrednost planirali znači na 400.000 dinara. I redni broj 5 jeste odstupanje od planske nabavne cene, da vidimo da li je prekoračenje ili sniženje. Mi smo planirali da robu, odnosno materijal nabavimo za 400.000 dinara, ali smo uspeli da nabavimo za 398.000 dinara. To je nešto dobro za nas, ide na strani potražuje odstupanja i to je reč o sniženju, 2.000 dinara. Prihode knjižimo na strani potražuje, odstupanje ide na strani potražuje 2.000 dinara. Znači, planirali smo za 400.000, mi smo nabavili za 398.000 i to je za nas dobro, ušteda neka 2.000 dinara. Ajmo da vidimo dalje. Privredno društvo Delta Kragujevac, koje je u sistemu PDV-a, primilo je račun broj 45 za kupljeni materijal na 316.800 dinara sa obračunatim PDV-om po opštoj stopi. Račun 37 za prevoz glasi na 14.880 dinara sa PDV-om po opštoj stopi. Materijal osiguran i osiguranje je plaćeno po izvodu broj 89 u iznosu od 4.600 dinara. Planska nabavna vrednost materijala je 280.000 dinara. Materijal je primljen u magacin po prijemnici broj 33. Hajmo da sastavimo kalkulaciju. Ponovo idemo. Redni broj 1, fakturna vrednost. Koliko iznosi? Primljena je faktura sa PDV-om po opštoj stopi. Znači 316.800 puta 20, ponovo idemo kroz 120, PDV je sadržan i PDV je 52.800. Kada od 316.800 oduzmemo 52.800, fakturna vrednost bez PDV-a je 264.000 dinara. Drugi element jeste zavisni trošak nabavke i imamo dva zavisna troška nabavke, prevoz i osiguranje. Prevoz. Ponovo imamo neku fakturu za prevoz na 14.880. Moramo i kod nje da izvučemo PDV, znači opšta stopa 20 kroz 120 i to je 2.480. Kada od 14.880 oduzmemo 2.480, dobijamo 12.400. Imamo još jedan zavisni trošak, rekao smo osiguranje, i on iznosi 4.600 dinara, plaćen je preko tekućeg računa, 4.600. Redni broj 3 jeste stvarna nabavna
vrednost materijala u ovom slučaju iznosi zbir svih ovih elemenata 281.000 dinara. Naredni element jeste planska nabavna vrednost. Planirali smo da nabavimo za 280.000 dinara, međutim mi smo stvarno nabavili za 281.000. Razlika između stvarne i planske vrednosti jeste odstupanje od planske cene materijala i ono je u ovom slučaju prekoračenje. Knjiži se na strani duguje konta odstupanja od planske cene materijala 1.000 dinara. To je neki kako se troškovi, odnosno rashodi knjiže na strani duguje. Možemo da kažemo da je to identično rashodima, pa se knjiže na strani duguje konta odstupanja od planske cene materijala. Znači, planirano je za 280.000, međutim, stvarno smo nabavili za 281.000, razlika je 1.000 dinara i to će ići na strani duguje konta odstupanja od planske cene materijala. Hajmo dalje. Kaže, privredno društvo Omega Zrenjanin, koje je u sistemu PDV-a, primilo je račun broj 67 za kupljeni materijal na 64.200 dinara sa obračunatim PDV-om po opštoj stopi. Prevoz po računu 5.100 dinara sa obračunatim PDV-om po opštoj stopi, utovar i istovar izvršeni u sopstvenoj režiji po internom računu broj 3 i glasi na 1.200 dinara. Materijal je primljen u magacin po prijemnici 14. Znači, potrebno je sastaviti kalkulaciju. Ovde nije reč o evidenciji materijala po planskoj, već po stvarnoj nabavnoj vrednosti. I idemo redni broj 1, fakturna vrednost. Ponovo moramo da izvučemo PDV, znači 64.200 puta 20 kroz 120, to je 10.700. Kada od 64.200 oduzmemo 10.700, dobit ćemo 53.500 dinara. Redni broj 2 ZTN, ponovo imamo ovde dva zavisna troška. ZTN prevoz. Prevoz 5.100 sa PDV-om, ponovo i ovde moramo da izvučemo PDV, znači 5.100 puta 20 kroz 120, to je 850 dinara. Znači kada od 5.100 oduzmemo 850 dinara, to je 4.250 dinara. Još jedan ZTN, imamo utovar i istovar u sopstvenoj režiji. Znači utovar i istovar. Podsećanja radi, kada bi se knjižilo, išlo bi se na račun 621, prihodi od aktiviranja sopstvenih učinaka, jer je to izvršeno u našoj režiji, sopstvenoj režiji, i to je procenjeno da vredi 1.200 dinara. I sledeći element jeste redni broj 3, stvarna nabavna vrednost. Zbir svih ovih elemenata je 58.950 dinara. Možemo dalje. 246. pitanje kaže: privredno društvo SMG Prijepolje u sistemu je PDV-a i primilo je račun za kupljeni materijal na 115.500 dinara sa obračunatim PDV-om, ali po posebnoj stopi. Ajmo to malo da označimo. Prevoz po računu broj 12 glasi na 7.500 sa obračunatim PDV-om po opštoj stopi, utovar i istovar plaćen u gotovu 1.250 dinara. Materijal je primljen u magacin po prijemnici broj 14. Sastavljena je kalkulacija stvarne nabavne vrednosti, ali ona nije tačna. Zašto? Pa primenjene su, na primjer, druge stope PDV-a, uzimani su iznosi sa PDV-om, a elementi za obračun kalkulacije se uzimaju bez PDV-a. Ajmo, redni broj 1, fakturna vrednost. Znači, fakturna vrednost kaže da je primljena faktura na 115.500 puta 10 kroz
110. Znači PDV je po posebnoj stopi i to je 10.500. Kada od 115.500 oduzmemo 10.500, to je 105.000 dinara. Drugi element jeste ZTN prevoz. Imamo prevoz iznosi 7.500 dinara, sa PDV-om je iznos, znači puta 20 kroz 120 i to je 1.250 dinara. Kada od 7.500 oduzmemo 1.250 dinara, dobit ćemo 6.250 dinara. Sljedeći element jeste ponovo još jedan ZTN, a to je utovar i istovar. Znači utovar i istovar 1.250 dinara, nemamo PDV i posljednji element jeste stvarna nabavna vrednost. I do nje dolazimo tako što ćemo sabrati sve ove elemente, a to je 112.500 dinara. Znači, ovdje je primjenjivan PDV, bilo je puta 20 kroz 120, ali kaže da je PDV po posebnoj stopi, zato nije dobro. Ovdje nije zato što je uzet iznos sa PDV-om 7.500, a potrebno je da se izvuče PDV pa da ide neto vrednost fakture. Možemo dalje. Kaže, stanje na kontima glavne knjige preduzeća Pertlica d.o.o. Čačak je sljedeće. Materijal i odstupanje od planske cene materijala i po trebovanju je utrošeno materijala u vrednosti od 42.000 dinara, izračunati stvarni trošak materijala. Prikazati postupak obrane. Znači, utrošeno je 42.000 dinara. Najpre treba da utvrdimo koliko iznosi odstupanje od planske cene materijala. Znači, odstupanje imamo onu formulu O puta U kroz M. Odstupanje je 19.200. Znači, to čitamo sa konta. Utrošeno je 42.000 dinara. I vrednost zaliha materijala je 120.000 dinara. I to je 6.720 dinara. Znači, s obzirom da je ovdje reč o srazmernom delu prekoračenja, znači imamo srazmerni deo prekoračenja. Zašto? Imamo znači prekoračenje. Kod trošenja srazmerni deo prekoračenja ide na strani potražuje. Znači, unećemo ovde znači 42.000 dinara da je utrošeno, odstupanje će ići na strani potražuje 6.720 i da bismo utvrdili stvarni trošak materijala, skicirat ćemo jedan konto 511 troškovi materijala. Kada bismo proknjižili to na kontu 511, troškovi materijala duguju 42.000 dinara, a kako je ovo na strani potražuje odstupanje, dugovaće konto 511 za 6.720 dinara. I prema tome stvarni trošak materijala je 48.720 dinara. Ajmo dalje. Stanje na kontima glavne knjige preduzeća Perla d.o.o. Smederevo je sljedeće. Ponovo imamo materijal i odstupanje od planske cene materijala i kaže da je po trebovanju utrošeno materijala u vrednosti od 36.000 dinara, izračunati stvarni trošak materijala. Ovdje je data situacija suprotna prethodnoj, pa hajmo ponovo da izračunamo koliko iznosi odstupanje. Znači imamo formulu O puta U kroz M, odstupanje je 17.100, utrošeno je 36.000 dinara i vrednost materijala je 114.000 dinara. Znači, reč je o odstupanju čija je vrednost 5.400 dinara. S obzirom da je ovdje odstupanje na strani potražuje, znači saldo tog računa je bio na strani potražuje, 17.100, ovdje sada imamo srazmerni deo sniženja koji se knjiži na strani duguje. I to će ići 5.400 na strani duguje.
36.000 će ići na strani potražuje na kontu materijala i ponovo ćemo radi utvrđivanja stvarnog troška skicirati konto 511, trošenje materijala ide na strani duguje 36.000, kako je ovde bilo odstupanje, srazmerni deo sniženja na strani duguje, na kontu 511 odstupanje od planske cene materijala ići će, na kontu 511 troškovi materijala, izvinite, ići će na strani potražuje, ovaj iznos od 5.400 ili duguje storno i stvarni trošak materijala iznosi tako što ćemo 36.000 znači umanjiti za 5.400 dinara i to je 30.600 dinara. I ovde je kraj ovim računskim zadacima. Idemo dalje. Ovaj zadatak je, to jest ovo pitanje iz prethodnog priručnika, na njemu se nećemo zadržavati. I idemo dalje. Kaže, na levoj strani su navedeni delovi računovodstva po tradicionalnom konceptu, a na desnoj strani određene računovodstvene aktivnosti. Na liniju ispred svake aktivnosti upisati broj odgovarajućeg dela računovodstva u kome se data aktivnost realizuje. U jednom delu računovodstva može se realizovati više aktivnosti. I onaj tradicionalni koncept kaže da su delovi računovodstva knjigovodstvo sa bilansima, odnosno finansijskim izveštavanjem, računovodstveno planiranje, analiza i nadzor, a ovde imamo neke aktivnosti. Pa kaže, sastavljanje izveštaja o obavljenoj reviziji. Treba da vidimo koji je deo tog računovodstva, koji je deo računovodstva, pa to je reč o računovodstvenom nadzoru. Znači, redni broj 4 će biti. Evidencija poslovnih promena u poslovnim knjigama, pa sam naziv ovde kaže knjigovodstvo, to je redni broj 1. Izrada plana proizvodnje za poslovnu godinu, znači računovodstveno planiranje, ali tako redni broj 2. Sastavljanje bilansa stanja i bilansa uspeha, imamo knjigovodstvo sa finansijskim izveštavanjem, znači redni broj 1. I analiza uspešnosti poslovanja u proteklih 5 godina, znači računovodstvena analiza, redni broj 3. Idemo dalje. Savremeni koncept, znači na levoj strani su navedeni delovi računovodstva po savremenom konceptu, na desnoj strani karakteristike tih delova. Na liniju ispred date karakteristike upisati broj odgovarajućeg dela računovodstva na koji se data karakteristika odnosi. Svaki deo računovodstva može imati više karakteristika. Znači ovde imamo po ovom savremenom konceptu računovodstvo se posmatra kao finansijsko i upravljačko računovodstvo i oni imaju neke svoje karakteristike. Sad, pruža informacije o dešavanju u prošlostima, koje je računovodstvo, da li finansijsko ili upravljačko, pa finansijsko. Sastavljamo izveštaj za proteklu godinu. Znači, reč je o finansijskom. Pruža informacije o dešavanju u budućnostima, upravljačko računovodstvo se uglavnom zasniva na nekim planskim dokumentima, znači na neke buduće periode se fokusira, tako da je reč o upravljačkom. Primarno pruža informacije internim korisnicima. Informacije upravljačkog računovodstva su namenjene menadžmentu, zaposlenima, rukovodiocima, znači upravljačko računovodstvo. Primarno pruža informacije eksternim korisnicima. Informacije finansijskog računovodstva koriste, znači, eksterni korisnici. Tu su, znači, svi oni akcionari, građani, odnosno javnosti, slično. I rezultat ovog računovodstva su interni izveštaji koji se pripremaju na nestandardnim obrascima. Znači, rekamo o nekim internim izveštajima, reč je o upravljačkom računovodstvu. Idemo dalje. Na levoj strani navedene su vrste kontrole knjigovodstvenih dokumenata, na desnoj strani primeri. Na liniju ispred primera upisati broj odgovarajuće vrste kontrole. Imamo suštinsku, formalnu i računsku, a ovde je potrebno odrediti na osnovu opisa koji je to deo. Kaže, provera tačnosti računskih operacija, znači evo je računska kontrola. Znači da se vidi sabiranje, oduzimanje, množenje. Zatim, provera da li je promena naznačena u dokumentu stvarno nastala.
koja je to suštinska, znači da li je promena zaista nastala koja stoji u dokumentu i provera da li dokument sadrži sve bitne elementi, da li su u skladu sa zakonskim propisima. Znači, to je reč o formalnoj kontroli. Idemo dalje, još 2 pitanja. Kaže, na levoj strani navedeni su mogući uticaji poslovnih promena na zbir bilansa stanja, a na desnoj strani primjeri poslovnih promena. Na liniju ispred primjera upisati broj odgovarajućeg uticaja poslovne promene na zbir bilansa stanja. Više različitih poslovnih promena može imati isti uticaj na zbir bilansa stanja. I stavimo da vidimo, iz odobrenog kratkoročnog kredita isplaćena je obaveza prema dobavljaču 50.000 dinara. Znači, smanjujemo obavezu prema dobavljaču, ali povećamo obavezu po kratkoročnom kreditu. Znači, imamo minus i plus, a to znači da zbir bilansa ostaje nepromenjen. Po izvodu banke isplaćene su zarade zaposlenima za prethodni mesec, 250.000 dinara. Stanje na tekućem računu se smanjuje, a smanjuje se i obaveze za neto zarade. Znači imamo minus i minus, što znači da se zbir bilansa stanja smanjuje. U gotovo je naplaćeno potraživanje od radnika za nastali manjak u iznosu od 2.000 dinara. Znači, povećava se stanje u blagajni, smanjuje se potraživanje od zaposlenih, plus i minus, znači zbir bilansa ostaje nepromenjen. I po računu broj 10 kupljen je kopir aparat u vrednosti od 70.000 dinara. Znači, povećava se oprema, povećavaju se obaveze prema dobavljačima, znači dovodi do povećanja bilansa, zbir bilansa stanja se povećava. I poslednje, na levoj strani su navedene vrste knjigovodstvenih dokumenata, na desnoj strani način podele knjigovodstvenih dokumenata. Na liniji ispred odgovarajućeg načina podele knjigovodstvenih dokumenata upisati broj kojim je označena vrsta dokumenta prema datom načinu podele. Stigao je račun od stalnog dobavljača za robu. Ulazni račun predstavlja, ovo je verovatno neki višak koji je tu zalutao. Mislim da je tu neka greška. Znači, treba da vidimo koji su ovi originalni, pravdajući, izvedeni, spoljni, nalogodavni, sopstveni, izlazni dokumenti, da razvrstamo prema sadržaju, prema mestu nastanka i prema nameni. Prema sadržaju, kako se dele dokumenta, znači da li je reč o originalnim ili izvedenim dokumentima. Znači, originalni dokumenti faktura, a izvedeni recimo trebovanje, koje nastaje, znači, specifikacija trebovanja na osnovu svih dokumenata u toku meseca. Znači 1 i 3. Prema mestu nastanka, znači da li dokument nastaje u samom preduzeću ili dolazi iz okruženja. Eksterni, znači eksterno i interno, to je znači redni broj 4 i redni broj 6. I prema nameni možemo razlikovati pravdajuća i nalogodavna dokumenta. Znači redni broj 2 i redni broj 5. Znači, pravdajuća da je promena stvarno nastala i nalogodavna da se izvrši neka nalogodavna radnja. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da je ovo bilo jasno, razumljivo. Ukoliko imate pitanja, možete se javiti i na Facebook stranici, i na Instagramu, i na TikToku, glodar.računovodstvo. Tu sam za sva vaša pitanja i da vam pomognem u pripremi maturskog ispita. Srećno u pripremi, pa se vidimo i čujemo u nekom narednom videu. Pozdrav!